Pravimo starinski rolat sa džemom. Umutili smo 4 belanceta sa 4 kašike šećera i sada ćemo polagano da mutimo i da dodajemo žumance po žumance. Dodajemo na samom kraju 4 kašike brašna. Stavljamo u pleh da se peče na 200 stepeni nekih 15 minuta i posle ćemo da filujemo sa džemom. Rolat je gotov, stavljamo ga na mokre krpe i uvijemo kako bi se formirao oblik. Rolat se ohladio, 4 kašike džema, mi smo uzeli pekmez od domaćih kajsija, ne treba vam više jer će posle kad se bude seklo onda će da iscuri. I sad ćemo to lepo da namažemo, možete i sa čokoladom i sa kremom, šta više volite. I sad ćemo posle da uvijemo i prah šećerom da pospemo. Pospemo prah šećerom i naš rolat je gotov. Uživajte, prijatno!